Najavio haos, danas u Zadruzi proslavlja rođendan Lazaru Čoliću Zoli. Atmosfera na rođendanu je bila za poželjeti, a slavljenik među najveseliji gostiju su igrali uz muziku. Dok su se zadrugari veselili, Jovana Tomić-Matora, Marko Đedović i Sandra Rešić razgovarali su o tarisima Nenadu Aleksiću Ša. Ja ako budem pričao, ja ću biti pretizan i neki mogu sebi da dozvole da priču svašta, ali su treće razredne budaletine. Vladimir i Mići su sve odradili, a ja sam rekao Ša, šta će ko da kaže i rekao sam im da ne dopuste tu priču. Ja ne znam šta je on njoj rekao, ja da sam na njegovo mesto odreagovao bih. Sada je mač imam u rukama i ako mi nešto zasmete, ja ću sve da iznesem, rekao je Marko. Sinoć je Marko lepo rekao, ja verujem za Rijaldu i Kenova, dodala je Sandra. Ja više neću ni da ih dižem, ni da ih spuštam, dodaje Marko.